Prava revolucija čeka Valjevce naredne godine kada proradi deponija u Kaliniću i trajno se zatvori ova sadašnja koja se nalazi u samom gradu. Svo smeće će se otpremati do reciklažnog dvorišta, koje se mora rekonstruisati i urediti u narednih godinu dana, a iz kojeg će se put Kalinića odvoziti samo ono što nije moguće reciklirati. Građani će odvajati koristan otpad već u svom dvorištu, a Vidrag se umeđu vremenu mora naoružati mehanizacijom i ljudstvom, jer sa onim što trenutno ima, to bi bila nemoguća misija. E da se ne bi desilo da dobijemo novu deponiju koja je urađena po svetskim standardima, a grad bude zatrpan otpadom ukoliko Vidrag nove procedure ne bude mogao da ispoštuje, pitamo direktora preduzeća Dragutina Kuzmanovića znaju li šta ih čeka i kako će sačekati to ekološko sutra. Najvažnija je stvar da imamo dovoljan broj ljudi, pod dva, da napravimo i mehanizaciju da bi mogli da kad zvanično zatvorimo našu, da, pod navodnicima, privremenu deponiju koja je preko 30 godina i kada se otvori Kalenić, da mi budemo spremni da onaj deo reciklabila, sve što spada u reciklabil, i staklo, i pet ambalaža, i karton, i limenke, da mi u tom trenutku sve odvojimo ovde u našem reciklažnom centru. U našem reciklažnom centru također će pored biti transfer stanica gdje će se odvijati ceo proces dovoženja komunalnog otpada koji je sa teritorije grada Valjeva i valjevskih sela. Taj komunalni otpad će posle toga odlaziti, dolazit će kamioni iz regionalne Kalinić deponije. Naše je da ovdje, kažem ponovo, obezbedimo uslove da sve ono što mi možemo, od čega možemo da prihodujemo, da olakšamo i našim sugrađanima, kad kažem da olakšamo našim sugrađanima, mislim na to da cena komunalnih usluga bude što niža. Naše je da se organizujemo i da napravimo sistem gdje ćemo sve to moći da preradimo, da odvojimo i na kraju da prodamo, a samim tim i da prihodujemo. Naravno i sistem odvoženja smeća iz dvorišta, iz praktično dosadašnjih, da tako kažem, mesta odakle se odlagalo smeće, mora biti potpuno drugačiji i očigledno više ovi kontejneri po ulicama ne bi smeli da budu. Grad u Valjevu sleduje 26.000 kanti od 120 litara. To je ono što je Ministarstvo za zaštite životne sredine u okviru ovog projekta odredilo taj broj. Preko 2.000 i plastičnih kontejnera za reciklabil. Tako da mi moramo napraviti sistem da svakom našem sugrađaninu ponudimo da on ima kantu u kojoj će odvajati reciklažni otpad ili ti reciklabil, a moramo staviti i napraviti i u gradu reciklažna ostrva gdje će biti kontejneri i za pet ambalažu, i za staklo zvona, ali i za pet ambalažu, i za karton, i za limenke. I kažem, moramo napraviti mi, da uradimo sve što je do nas, da napravimo sistem da naši sugrađani pod jedan imaju prvo mogućnost da oni to odvoje sav taj reciklabil, a naše je posle da posebnim kamionima koji će biti za svaki od tih reciklabila ponaosob, da to odvezemo, da ih sugrađani vide da sve to što odvajaju, da to ima svrhe i smisla, ne kao što je bilo u nekim prethodnim godinama gdje Vidrag jednostavno nije ni bio u mogućnosti sa mehanizacijom, gdje je dolazio jedan kamion koji je odvozio sve i mešalo se i sugrađani su sa pravom se i pitali zašto oni to odvajaju. Treba će mali da prođe jedan određen period. Mi ćemo konstantno raditi i obuke, mi smo već i počeli da radimo i neke školice, smo imali u saradnji sa Sekopakom, sa školama i sa vrtićima gdje ćemo edukovati naše građane, kažem, ali naše je da mi prvo, da bi sve ovo moglo da funkcioniše, da mi obezbedimo uslove da bi građani mogli da taj reciklabil odvajaju. U svemu ovome neophodna je podrška apsolutno grada. Vidrag sam ovo da izgura i da iznese, to sigurno neće moći da uradi. Potrebna su i sredstva, prevashodno kažem potreban je i plan kako bi to trebalo da izgleda, mi smo plan napravili, on je predložen, jednostavno mislim da će nam ovo što smo pričali već i Ministarstvo zaštite životne sredine i Kalinić koji će raspisati te nabavke za te kontejnere i za te kante, kao i za kamione, gradu Valjevu bi trebalo da sleduje 4 kamiona smećarca, tako da svi zajedničkim snagama bi trebali da napravimo te uslove da jednostavno mi budemo spremni krajem sljedeće godine da ovo sve o čemu smo do sada pričali da izguramo na najviše mogućem nivou. Jedno je sigurno, to je da će građani do sada, što su ostavljali deo, da tako kažem, otpada koji nije
ovaj klasični kućni otpad i vozili na deponiju, praktično morati da dovedu ovde i da dovezu ovde. Šta će se događati sa tim i hoće li se otvoriti za građane pristup s obzirom da postoji deo i nekog građevinskog materijala, postoji deo nameštaja, postoji taj kabasti otpad koji jednostavno za sada nije ovim, da tako kažem, projektom obuhvaćen? Suština svega je da kad se zatvori čuvena privremena deponija, sav otpad mora doći upravo ovde gde se mi nalazimo u reciklažni centar i transfer stanicu Vidrakovu. Znači ovde će dolaziti i komunalni otpad, a mi, kao što ste rekli, moramo napraviti sistem da naši građani mogu da dovezu svoj kabasti otpad, da napravimo posebne kasete gde ćemo mi to odlagati. Za građevinski otpad još nemam tačnu informaciju kako će to funkcionisati. Vidjet ćemo da li će ta deponija građevinskog otpada, da li će se formirati negde u Valjevu ili negde u blizini Kalenić deponije, tu još informaciju iskreno ne znam, ali znam da se radi na tome. A što se tiče, vraćamo se na vaše pitanje, kabastog otpada i svega što je van onog komunalnog otpada i reciklažnog reciklabila, mi ćemo ovde napraviti uslove da u okviru naše ovde transfer stanice da možemo da primimo taj kabasti otpad, da napravimo sistem da naši građani uvek mogu da dođu i da ostave ovde. To se do sada ostavljalo i odlagalo oko vaših, da tako kažem, kontejnera u gradu, pa se pravila mini deponija, maltene po gradskim ulicama. Znači li to da ipak možda i da se odvoji jedan, da tako kažem, period vremena ili dan u nedelji kada bi građani mogli da iznesu taj otpad praktično do vaših kamiona i da im se najavi kada dolaze, jednom mesečno, jednom u dva meseca? Tako je, to je apsolutno plan da imamo jedno posebno vozilo koje će isključivo se baviti kabastim otpadom, gde će radnici Vidraka svakog različitog dana se nalaziti u različitim naseljima Valjevskim, u centru grada, kad kažem naseljima, mislim na Novo naselje, Peti Puk, Zbratimljene gradove, Milivoja Bjelice, tačno će se znati kog dana je naše vozilo u kom naselju i naši sugrađani će tada imati mogućnost da svoj kabasti otpad iznesu ispred svojih kuća, stanova, zgrada i da mi u tom trenutku i sugrađanima olakšamo, a samim tim da jednostavno, kao što ste rekli, da to ne bude kabasti otpad pored kontejnera, nego da napravimo sistem gdje će se znati kojim danom to funkcioniše i mislim da će nam samim tim grad biti mnogo čistiji. Mnogo je privrednih objekata, pogotovo u samom gradu i u centru, koji jednostavno nemaju svoje kante i kako se sa njima borite, s obzirom da primećujem da komunalci tu ne intervenišu i sve se iznese praktično uveče na ulicu. Pa mi smo već u nekom procesu gde smo ponovo, naši zaposleni su izlaze na teren i na osnovu dopisa komunalne inspekcije koje zgrade i koji objekti nemaju, da li dovoljan broj kontejnera ili u tom trenutku nemaju uopšte kontejnere. Mi smo sad, kažem, već nekoliko meseci u tom procesu da smo naložili zajedno sa komunalnom inspekcijom tim zgradama i domaćinstvima da su obavezni da oni obezbede svoju posudu za odlaganje otpada, da li je to kanta ili je negde kontejner za veći broj domaćinstava, tako da se na tome radi da upravo svi naši građani, sva privredna lica da uđu u sistem izđubravanja, samim tim će grad, kažem, biti čistiji, a jednostavno, kao što se plaća priključak za struju ili kao što svako kada plaća vodu, mislim da je od neizmjerne važnosti da građani razumeju da je mnogo bitno da svako od njih treba da ima svoju posudu za odlaganje otpada i treba da plati taj račun i naš je cilj da do kraja, kad kažem cilj, to je naša u stvari obaveza. Mi smo dužni da do kraja 2025. godine svako domaćinstvo uvedemo u sistem izđubravanja. Sad rekli ste svako domaćinstvo, međutim Valjevo ima i taj seoski deo. Kako ćete tu reagovati s obzirom da znamo da se tu prave privremene deponije, da su nam šume pune smeća, da jednostavno ljudi ne znaju šta će sa njim i trpaju ga da ga stignu. Kad ste imali kontejnere na rubu grada, tu se dovlačilo i pravile se ponovo neke divlje mini deponije. Pa znate kako, po odluci grada Valjeva vezano za izđubravanje ne nalaze se čak ni sva sela u sistemu za izđubravanje.
Kažem, naš zadatak je da to predočimo gradskom rukovodstvu, da sva sela uđu u sistem izđubravanja. Mi smo već u kontaktu sa određenim selima i njihovim mesnim zajednicama. Oni su sami izrazili želju da uđu u sistem. Naše je da bi mogli da pokrijemo sva sela. Neko je izrazio želju da ta sela, svi naši zemljaci, poljoprivrednici, da idu na kante. U nekim selima ćemo pojačati broj kontejnera, ne samo jedan, nego će se nalaziti više kontejnera, ali kažem, mi prvo moramo da steknemo uslove da bi to mogli da odemo bar jednom ili dva puta sedmično u svako selo. Mi prvo moramo da imamo one kamione o kojima smo pričali, da bi mogli da svoju uslugu izvršimo. Ako želimo da naplatimo tu uslugu, moramo i da budemo opremljeni da možemo da izvršimo. Tako da evo, mi smo sada preko leasinga na prethodnoj skupštini dobili saglasnost grada da kupimo dva nova smećara. Malo pre sam rekao, očekuje nas do kraja sledeće godine četiri nova smećara preko Kalinić deponije. Konkurisali smo i preko Republike da dobijemo u jednom projektu protokolo koji je izvesno odobren, znači projekat je odobren, samo se čeka bukvalno svakog dana kada će biti raspisana nabavka da dobijemo još pet kamiona preko tog projekta protokolo, i mislim da kad dobijemo tih 11 kamiona, mi ćemo biti u mogućnosti da sva sela stavimo u sistem izđubravanja i da se pojavljujemo i na najudaljenijim tačkama, kao što je na primjer Miličinica, gde i sada ima jedan kontejner, ali taj kontejner trenutno niko iz Miličinice ne plaća. Znate i sami gde se to nalazi. Moramo napraviti sistem da svaku tačku moramo da obiđemo bar jednom, ako ne i dva puta sedmično, i kao što smo rekli i Miličinica, da tu dođemo kao što dolazimo i u sela koja su mnogo bliže. U svakom slučaju, veliki posao je pred vama. Od naredne godine neće biti više ove deponije. Šta će sa njom biti? U ovom trenutku se radi revizija projekta za sanaciju i rekultivaciju deponija. Ministarstvo je opredelilo 200 miliona dinara, grad Valjevo je već stavio u budžet 50 miliona, to je predviđeno za sanaciju i rekultivaciju trećine ove deponije. Mi ćemo jednu trećinu zatvoriti i ona će početi, kažem, da se rekultiviše. Vidjet ćemo u okviru projekta na koji način će to biti urađeno, da li će se deponija sabijati, da li će se jedan deo odvoziti. Znam po nekom prethodnom projektu da je tu bilo i planirano da se bukvalno deponija i pošumi, da bude preko 3000 stabala i da bude i park. Vidjet ćemo kako će to sada ići. Kažem, u ovom trenutku ja mogu samo da vam kažem da se upravo radi projekat, radi ga SET Šabac. Projekat se do 1. decembra mora završiti i da bi ga predali u ministarstvo, da bi već u aprilu ili martu, aprilu, da bi počela sanacija te trećine, tako da ja verujem, imam apsolutno poverenje da će projektanti to uraditi kako treba i da ćemo već deponiju, kada je tu trećinu, rekultivisati početkom sledeće godine, a kada zatvorimo krajem 2025. da u 2026. godini da će cijela već biti rekultivisana. Šta će biti sa cenom, s obzirom da će ovo sve da poskupi i praktično posao vidraka se završava ovde, sve ostalo preuzima Kalinić, on će naplaćivati po kubiku koliko odveze? Tako je, pa ja ono što mogu da kažem, mislim, poruku našim građanima je da upravo ovo što smo rekli, da budemo dosta savesniji i jednostavno, ako budemo napravili sistem da sve možemo da recikliramo, mi ćemo znatno smanjiti troškove. Kad kažem vidrak će smanjiti troškove, to znači da apsolutno neće biti možda ni razloga da se povećava cena prema građanstvu. To je povezano jedno sa drugim. Mislim da treba da radimo na sebi, mnogo da radimo na sebi. Očekuje nas jedna velika prekretnica što se tiče zaštite životne sredine, odlaganja otpada, jer kad se bude ugasila naša privremena deponija, više ništa neće jednostavno biti isto. Kao što ste rekli, nećemo moći da dovozimo na deponiju i da bacamo svakome kome šta palo na pamet, morat ćemo da odvajamo reciklažni materijal, morat ćemo kabasti otpad da posebno odvajamo. Jednostavno, mi moramo da uradimo, da napravimo svest, da obavestimo naše građane, da im objašnjavamo da
da svest svih nas treba da bude na tom nivou da moramo da čuvamo životnu sredinu, da nam grad bude čistiji, kažem, da odvajamo sve što možemo, da se potrudimo da to i mi, što se tiče te strane, toj čuvenoj Evropi koji nas uče kako oni tamo rade, ali jednostavno stvarno bi trebali da unapredimo i svoje razmišljanje, svoj vid na koji način možemo da doprinesemo čistoći našeg grada, a Vidrak, kažem, naš zadatak i da se potrudimo da mi našim sugrađanima omogućimo uslove da bi oni mogli na taj način da razmišljaju i da funkcionišu. Evo ovdje se nalazimo pred delom otpada koji je recikliran i spreman za prodaju. Koliko se to isplati? Pa, u principu isplativo je, ali isplativo je samo, kažem, ako mi recikliramo sve. Znači, ako recikliramo sve. I karton, i staklo, i PET ambalažu, i limenke. Mi smo uspjeli da u odnosu na prošlu godinu, evo samo ću vam reći ove podatke, već preko 150 tona kartona imamo, preko 86 tona stakla, 50 tona PET ambalaže i to je u principu malo. Ja imam, sam sebi kao rukovodiocu, to jest direktoru u javno-komunalnom Vidrak, zadao zadatak da mi to već u sljedećoj godini tu količinu koja je ove godine oko 300 tona reciklabila da povećamo na 500. Ali mi moramo, kažemo ponovo, da se vratim i da podvučem to sami sebe ovdje da organizujemo, da zaposlimo nove ljude, da obnovimo mehanizaciju, da bi sve to moglo da funkcioniše i da bi što više prihodovali. Jer novca u komunalnom otpadu, u reciklabilu ima. Sve će ovo biti veliki izazov za gradsko rukovodstvo. Vidrak je javno preduzeće i grad je u obavezi da mu omogući sva neophodna sredstva i kupi mehanizaciju da bi se ušlo u novi sistem iznošenja smeća, jer će se u suprotnom, ako sve ne bude funkcionisalo, brzo suočiti sa sijaset problema i nezadovoljstvom građana. Neke ideje kako to sve treba rešiti postoje, ali i pisane strategije po koje bi se ponašali komunalci, građani i inspekcijski organi, za sada nema ni u tragovima.